paralelno sa ostvarivanjem vrhunskih rezultata i školovanjem, Sanja Cvrkota stiže da se oproba i u trenerskom pozivu. Tako je nedavno vodila prvo polaganje svoje prve generacije polaznika karate kluba za drugar. Gledam sad njih i baš ima tu dece, braće, sestre, od dečaka i devojčica, to je devojaka i momaka koji su sa mnom počinjali. I svakako da se prisjećam svega kad mame počne mi pričaju kako rade katu po kući, tehnike, ne izlazi iz kimona i to, sećam se kako meni bilo kad sam ja počela. Počela sam s njima da radim od septembra i mogu da kažem, evo sad mi je trenutno pauza, treba za koji dan da počnem s pripremama za evropsko prvenstvo i baš mi je onako ovaj period relaksacije i odmora, da tako kažem, dobro došao za rad sa njima i stvarno ovo mi je prva grupa s kojom sam počela da radim i prezadovoljna sam. Klinci su super i mnogo mi se sviđa da radim s njima, mnogo mi se sviđa trenerski posao, tako da mislim da ću da nastavim tim tempom. Protekla 2014. godina bila je za Sanju uspešna godina, u kojoj je ostvarila više zapaženih rezultata. Pa ova godina je bila uspešna, mislim, uvek može bolje naravno, ali dobro, ove godine sam bila prvak države, prva na kupu Srbije, ponovila sam rezultat od prošle godine, bila sam vice šampion Evrope i da, prvak Balkana pojedinačno, treće mesto na balkanskom prvenstvu sa ekipom, tako da sve u svemu zadovoljna sam. Planovi u 2015. su da ode korak ili stepenicu više. Naravno, voljela bih da se makar ponovi ovaj rezultat evropskog prvenstva. Evropsko prvenstvo nam je sledeće godine malo ranije nego što inače. Inače je u maju, sledeće godine će biti u martu, zbog toga što se sledeće godine održavaju prve evropske olimpijske igre u junu ili julu, tako da je evropsko prvenstvo pomereno malo unapred i cilj mi je da se na evropskom prvenstvu kvalifikujem među prvih šest u svojoj kategoriji, jer to je neka, da kažem, norma za te evropske olimpijske igre gde je uvršteni karate koji inače nije olimpijski sport, tako da to mi je eto neki cilj da kažem uđem među tih prvih šest i da odem na te evropske olimpijske igre kad već nismo na velikoj olimpijadi, barem na ovoj evropskoj, tako da eto to bi bilo nešto ukratko od planova. Pored toga što ima vrhunsku sportsku karijeru, Sanja je i više nego uspešan akademski građanin. Završila sam osnovne studije u Novom Sadu na Filozofskom fakultetu, upisala sam master studije i sad eto, imam predavanje 2-3 puta nedeljno, nekako usklađujem i to, tako da nadam se da ću sledeće godine eto, završiti te master studije i možda ću da se posvetim nekom trenerskom pozivu, možda još nešto pride, završim i u tom pravcu, tako da vidjet ćemo. Planova je puno, a prateći Sanju Cvrkotu tokom cele karijere, ne sumnjamo da će ih ona i ostvariti.